E pa da vam kažem, svaka je ovdje mala kuća skoro 10 članova. A zemlje je imalo 2 hektara, 3 na 10 članova. A bilo je ovo Ursule naseljeno, sad nema samo jedna kuća. Bilo je 50 kuća. I da vam kažem, teški su bili momenti, narod je se borio da bi podigao djecu i tako, i teško je se živelo. Žene su brale zelje, čak tam ima planska škola kod Varaši. Jer ovdje je bilo, nije bilo jezero. I oni su tamo brali zelje, štavali tako po punđako, prive donesu i imalo je tada mlijeka, imao je neko kravu, neko dvije, neko tri, tako. E, Bogom je se živelo slabo. Poslije rata ovdje nalazila je vojska, nalazili su četnici, partizani, Nemci, Italijani, domobranci i odredi noće su ovdje 20 kod mene. Kod onoga 20 ljudi će te da mora da ih raniš, dok ne dobiju pokret da idu dalje. I ono što ima pripremio za djecu neke crkavice, mora da turiš njima, je tako da ostanu djeca gladna i bilo je sirotinje. Poslije rata ovdje bio veliki narez. Ko je imao dva vola, jednoga ti nareže za meso, ko je imao jagna za meso, ko je imao vunu, sve davala se vuna državi. Sijeno i tako dalje, da je narod mnogo muke vidio, a ono što bi radio, sve si morao da daš državi. Te najviše ju propasilo ovaj kraj ovdje. Ja ne znam da li je bilo to u druge krajeve. Da li je bilo u Sloveniju, da li je bilo u Hrvatsku, da li je bilo u Makedoniju, Bosnu, Crnu Goru, a ovdje je kod nas to bilo. I tako da je narod se ne mučio strašno i bili su gladne godine. 47. godine odemo mi da čuvamo ovce tamo. I uveče ne moramo da dođemo, neki čobani od glade, nije ručao, nije doručkovo, se ono lika popio i onda su stanu. Poslije odu se ga dognaju, uveče na konja ga dognaju, turu ga u kućer, mi zovemo na kućer i se čuva to. Te tako da su velike bile muke i tako dalje. Poslije vremenom, ljudi se raseljavali. Neko je išao za Makedoniju, išao je najviše naš narod, odlazi za Makedoniju u prvici, za Bosnu nije. Pa posle iz Makedonije lakše je bilo da se ide za Tursku, znaš. Te su ljudi odlazi išli za Makedoniju, poslije Bosna imala je dva preduzeća, prva i druga deonica Branice. Tu pošalješ dijete, samo završi 4 razreda i oni ga preuzmu, završi za nas zidar, onda da malteriše, onda testari i tako dalje i završi školu. Čim završi školu, zapošljavalo se odavde djeca. Te tako da su sva djeca otišla većinom za Sarajevo, a roditelji kad su ostarali, djeca su i preuzimala dolje, tako je ostalo ovdje prazno. E tako je se dešavalo. Recimo ovo selo su Usule, tamo gdje ste bili. Ono je do jezera, ja možda moram i ovaj parametar da upotrebim, sve što su imali, oni su prodavali u Novoj Varoši ili Priboju. Sinica ih nije interesovalo. Međutim, jezero preseca. I tu su vlasti obećale bile. Da se dogovore na nivou okruga, šta ja znam, da se napravi jedan most. Ima jedan tamo viseći most, ne znam da ste u toku. Da se napravi tu nekakav najužem periodu. Taj most nije napravljen. Varoš je zatvorena i to Ursule je u zadnjoj deceniji najviše iseljeno mjesto. Tako da, moram kao čovjek sa svojim emocijama da kažem, taj deo je uglavnom oselio zbog socijalnog momenta. Stasala su dečica, ide opet, zapošljala se. To su pretežno deca sa zanatom bila, roditelji su ostarali. Mislim da to selo sad ima najviše kuća na kojima je katana. Ovdje je bilo selenje najviše za Tursko sa krajem 18. godine kad se završio rat. I ljudi su bežali neko raskuću, nekom kuća zapaljena, išli su za Tursku, nije bilo masovno pušeno, nego ilegalno su prelazili. I 57. godine Srbija je dozvolila ugovor imala sa Turskom. Te su masovno mogli ići, samo Vasika je trebalo nekih rođaka i 2 godine je bio obavezan da te izdržava tvoju familiju kad ti pošalje Vasiku. I 67. godine bilo je masovno seljenje za Tursku. Tako da se 57. godine, nešto u aprilu mjesecu, mi smo dobili Vasiku. Ja sam bio 57. godine u vojsku Ajdovščinu. I onda podnio sam zahtjev da me puste
Tako da si imala četiri brata, bio Arev, Čazi, Brasi, Minaj. I oni ne ćeše da me puste. Takav je ugovor bio, kaže, kad oslužiš vojsku, moraš da ideš. I otac nije ćeo da me ostavi. I tako da, da smo mi ostali ovde sami. A trojica Amidža, oni su u Tursku. I oni sa tamo imaju jedno 30 kuća. A u Bursu sad, kad je parlament i nešto, imamo mi 1000 kuća Boždara. A evo kako. Tadije su ljudi na ić. Naprimer, ne može da dobije državljanstvo na ić, Zornić. Ne može da dobije Muhović i tako dalje na ić. Nego ko je Daglar, Totić, Rožajac i tako, razumiješ? Smatala se to da su srpska ta prezimena. I onda ljudi kad si išli za Tursku iz Crne Gore, iz Bosne i odavde iz Sandžaka, oni su uzimali Baždar tamo, najlakše mu je bilo, znaš. I tako da mi imamo sad 1000 kuća u Bursu, ništa nam nisu, ali prezimena, eto ti tako. Mene su mi dotiše 57. godine, rekao kad sam bio u vojsku. A posle je sestra i jedna tetka i tetkići, poslali su im ovi naši vize, razumiješ, vasike. E oni su otišli 67. godine, a inače svi su u Bursu, Mularat, Malaši, u Vrbruse gore. Oni tu sažive i tako da ima jedno pojače od 30 kuća, jer sinovi, čeri, unuci i paraunuci tako. Te sad imamo mi veliku rozbinu u Tursku. Oni dolaze ovde, ima jedno 2-3 godine, uzimaju državljanstvo srpsko ovde i bosansko. More jedno i drugo da se uzme, inače podnijeli su zahtev, neki su dobili, a neki su do, jesenas dolazili ovde i podnijeli su zahtev za državljanstvo. To je Metko i on je ovdje odšao za Tursku, on je završio dva fakulteta i držao je po 1000 radnika i sad imala fabriku preko 1000 radnika. I on je bio gradonačelnik u Bursu i veliki je čovjek. A ima, ja mislim, da je u 20 najbogatiji ljudi i kad ovdje, izvinete, kad su netu u djecu, oni dođu iz Tuzle, tu neki naši doktori i još i sunetu ovde djecu, učenicu sunete 200-300 djece, Novi Pazar, Tutin, Pazar i Bijelo Polje i ovi gradovi što su padali po Sandžak. I onda on poslije dođe, njih 5-6-10 dođe, ti što su najbogati u Tursku, imaju svoje velike firme i dognaju svakom djetetu biciklo i još nešto mu dognaju, danu pomalo para i tako svake godine to rade. Te jesenasu dolazi listo od Tune, ovaj Metko dolazi kod mene, on dođe, nema vremena, ekipa će da ide, dođe po jedno pola sat za sat i tako ide dalje. Prvo iseljavanje je bilo negde 1913. 17. godine sa jednog zaseoka Jevik koji graniči sa Javorom. Slušao sam doduše istinitu priču da je to bilo malo tako teško, sa teškim emocijama, da se čak slušao i lelek ljudi kad su pratili, jer je pola porodice odlazi, pola ostaje. Mislim da su to bili ovaj prvi oseljenici su bili Suljići sa tog jezika. Inače, ja razloge za taj period ja ne bih mogao da tumačim, što ne mogu da potvrdim. Ali je, mislim, u tom periodu ovde, posle smene Turaka, Austro-Ugari su počeli ovaj dan. Ja sam uvek tako shvatao i mislim tako ću da, ako me neko demantuje, ja bih voleo da promenimo. Pod jedan, Kladnica kao mesto, deo, sad kako ću kako zvati ili je zvali Stara Raška ili Sandžak, ja na kraju krajeva to će vrijeme da pokaže i on tako će ostati, imalo je poprilično straha. Muslimanskog stanovništva je imalo straha.
Da li od Srba, da li od Austrougara, to je posebno pitanje. Ali drugi jedan parametar, drugi jedan element koji je doveo do tog prvog iseljavanja bio je i nemaština. Ono što sam ja zapamtio, što mogu da potvrdim, iseljavanje koje se dogodilo, ja mislim, ne bi tačno mogao da kažem, 53. 54. godine, koje je dosta bilo masovno. 53. godine. Jedan od razloga bio je kupljenje oružja od muslimana. Kupljenje oružja od muslimana. Kako je kupovano, uzimano i tako dalje, razlog je to, ne znam šta je u pitanju tamo, to oni koji su kupili znaju, oni koji su davali znaju i tako dalje. Tih godina, 53. godine, što se tiče Ponorca, Kladnice i Sugubina, ja mislim jedno 60% domaćinstava bilo je spremno da ide za Tursku. Upravo taj razlog kupljenja oružja, s jednim posebnim, što kažu, merama. I drugi element, ono što sam zapamtio, bio je naseljenost, odnosno prenaseljenost i ekonomska situacija. Zapamtio sam, čak i ti imena se tih ljudi sećam, i domaćinstava se sećam, da je praktično jedno domaćinstvo imalo po 4-5 sinova, da ne govorim koliko ćerki, kad se sve to nagomilalo, pored ovog elementa, ekonomska situacija je diktirala da se ljudi moraju u tim vremenima, tih godina, bude 53. negde to, možda do 60. otvaraju se radna mesta u Bosni, u Beogradu, u Skoplju, pa čak i u Novom Sadu, što se tiče muslimanskog življa. Srbi, opet kažem, koji je imao 4-5 sinova, nije imao 20 hektara zemlje, on je grabio prema Kragujevcu, Kraljevu, Čačku, prema Užicu vrlo malo, Trsteniku, Vrnjačkoj Banji, a muslimani uglavnom zapošljavaju se u Beogradu, dosta, gdje god bilo 4-5 sinova, ostane 1-2, ona 3 idu za Beograd. Nešto kasnije, 54. 55. otvaraju se radna mesta u Sarajevu, Vranjica koja je bilo vojno preduzeće, pokupilo je sve naše momke od 20, pa čak i starce do 40 godina, da ne govorim o nekim drugim preduzećima u Bosni, ja nisam mnogo Bosnu ni poznavao, Beograd uglavnom, Kragujevac u redu, ja sam tamo i završio posle akademije. Ovde nije imalo mnogo Srba, odavde više nije imao muslimana, odavde od jezera ovoga Kladničke rijeke do Beograda nema muslimanske kuće. Ima tamo u Varoš i dovde su bili muslimani, a inače imalo srpska sela oko Sjenice i Vudije je imalo po 10 kuća, 15 i tako dalje. I oni su svi prodali, ovde nije ostao nijedan Srbin. Oni su išli prema Kraljevu, prema Čačku, prema Kragujevcu, Beograd. Oni su školovali djecu, bili su imućniji. Sva imanja koja su imali Srbi, nijedan nije imao ispod 10 hektara. A imao je samo dvoje, troje djece i razlike kad jedan ljebro sečeš na troje, razlike na desetoro. E tako da su bolje puno živeli nego muslimani. Musliman ima jednu kravu, nema nijedan, ima desetoro djece. Treba desetoro djece ishraniti. A hvala Bogu, ranije nije ko sada. Sad ne moraš da jedeš dva dana iz orom i što pojedeš bez apetita, bez ništa. A ranije uzme malo dijete ljebo, mi zovemo šporetaš, uzme ljebi, pojede ga slatko ranije. I opet glad.
Aždaha čovjek. Zvali su me Aždaha, tako da sam ko Aždaha, da sam rijedan i tako. Ja sam bio po struci miner i vezalo me ovde, bio sam slobodan, tako gdje niko nije smeo, ja sam išao. A imalo je, Boga mi, bila sirotinja, bila ovde, nije imalo veštačkog džubreta poslije rata. Ovde su davali veliki porezi nama. Sjenica je bila kažnjena 40 godina, Tito je bio kaznio. Izginuli mu to Bože neki partizane. Svaki dan znala džija, ratovi su bili ovde za ratovanje pogodno. Ima stoka, ima da zakolja, ima brašna, ima svega. Tete ko je bio kaznio Sjenicu i pruga 39. godine, ovaj Beograd bar, trebalo je da prođe ovim putom što se vidio što Sjenice iz Vape, tako da on nije dao. I posle je tri put više koštalo tamo preko Užica i preko Prijepolja nego što bi Vudije koštala. E tako, ja sam bio miner, radio sam Sloveniju gore, radio sam gore Triglav, Nova Gorica, onda sam radio Pivka, Idlijska Bistica, Željeznik, Jasenice, to sam preminirao gore, jer Slovenci su dobro plaćali putevi. Onda radio sam u Bosnu, imam u Bosnu 5,5 godina radnog staža. Radio sam u Vranicu druga deonica i radio sam u Maglić. Maglić je se bavio minerstvom, a ovo je bila građevinska firma Vranica broj 1 i broj 2. Ja sam bio i snažan čovek i tako, odgajan sam ovde, bio na selo i tako. I onda, šta god nije mogao, oko ja sam mogao i šta činio se tako, kao čovek ne zna da cijeni sebe i zdravlje kad je mlad. I onda sam nosio na leđa 7 džakova cementa, to zna cijela Bosna i cijela Srbija zna i Sjenica. Ljudi koji su bili prisutni, evo ga jedan tu čovjek da je tu da dođe, on bi vam rekao. I ima ovdje jednog vođa, ono je 1200 kila teško, bilo je malo nizdor, ja sam ga dizao do koljena. Tek izmijenilo se iljadama vozača i čuda i ljudi vrijednija, nije niko mogao, i se gdje stoji. A ima kamen, ima Hadži Fejđović Emin, on je u Sjenicu i bio je tu učitelj. Ja sam došao sa posla, velike kamen, evo ga tu je stovare. Jedno ga traktor dovuko. I kaže, ko bi mogao prevrći ovaj traktor, ja sam se malo zakopao tamo, malo i prevrćao sam ga. I sad Emin to priča, kad god se s nekim sretne, on priča. Ja kad sam nosio ti 7 džakova, ja sam se odao svojim da budem rekorder i da se priča o tome. Nosio sam prvo 4, pa 5, pa 6, pa 7. I onda džakovi su bili 50 kila cementa. Jer najlakše je nositi cemenat, od svega toga ne može natovariš lako na leđa. I ljudi nam tovaru prvi dolje, ja uzmem, ako izvinete ovdje, stavim ga dolje. I oni mi tovaru i posle u krštu gore. I tako mora da ideš polako, džakovi hoće da padnu. A sad me zovu Pile odavde, ma ko se neki pošalja. Kad sam bio u Voći, u knjižice je pisalo Srbin muslimanske vere, tamo je bilo oko 30% muslimana je služilo vojsku, tamo su bili najviše Crnogorci, Ajdovčinu, Crnogorci, Makedonci i mi odavde iz Sandžaka. I tako da smo mi bili, 30% nas bilo muslimana, ovi su drugi bili Crnogorci, Makedonci i tako i malo poneki, ali tak tuk iz Beograda. A ovi Slovenije i Hrvatske, oni su služili u Makedoniju, Crnu Goru, u Beograd i tako. 57. godine ja sam bilo je takmičenje na 25. maj kad je rođen Tito. I onda bilo je to armijsko takmičenje, tako da smo mi pošli iz brigada takmičenje. Neko se takmičio trčanje, neko bacanje kugle, neko bacanje diska i tako dalje. Preskakanje i tako dalje, tako da smo pošli iz Zadovčine. Ja sam sve držao treće mjesto, bio neki Pavle, Grđan Pavle, bio Hrvat i neki vozička Josip, on je bio iz Bosne. I tako da su oni držali prva dva mjesta da u Beograd. E kad je došlo u Beograd, Tune, Srbi su, Srbija Republika, ona je
navijala za mnom. I mene su došla ko neka krila, tako da sam ja njima osvojio prvo mesto. Odlazak, raseljavanje ljudi, muslimana sad naglašavam, bilo je izuzetno teško. Znate zbog čega? Zato što mi nismo, u vreme Tita, nije bilo dozvoljeno da se iseljavam. Mi, hvala Bogu. Tako da taj svet koji je tražio u toj Turskoj, po mom mišljenju, pomalo i ka Urskoj, jer je svaki koji je otišao tamo prebrodio crne jade, crne jade, izvesno vreme, dok se nije snašao i tako dalje, da ne kažem šta su pečali bare. To je jasno svako. No, idemo tamo kako nam je, ne znam ja ko je to obećavao. Tako da taj deo muslimana, koji odlazi odavde, ima nameru da ide za Tursku. Nije mogao da ode odavde za Tursku, nego je morao da ide u Makedoniju, uglavnom u Skoplje, da ide u okolnim selima Bitolja, Prilepa, čak i ta sela znam jer su mi tamo i rođena bili i bio sam tamo. I onda su morali izvesno vreme da provedu tamo, da bi dobili od makedonske vlasti da idu za Tursku. Oni koji su otišli tamo, u Makedoniji, koji su imali dosta dece, pretežno to bila ta domaćinstva, sedmoro, osmoro dece, duvan se tamo gajio, kakva Turska, ma neću idem tu. Ostane tamo i dan danas, od mojih tetki, od mojih rođene tetki, od mojih žive u Makedoniji. Nisu ni pomislili da idu za to. I bilo im izuzetno dobro. Deši se jeste, mukotrpan je duvan, da ne govorim. Ja radim najmanju, ali prašina duvana, to ostavim ovi valjaci koji ga gaju, oni to znaju kako je. Da, treba ga kvalupiti, treba ga vamsti, nam se sušiti i tako da. Ali jedan veliki broj ljudi, uglavnom pretežno snalažljivih ljudi, koji malo ovdje trgovao sa kravicom, sovčicom i tako dalje, oni odlaze za Tursku, uglavnom preko Skopje. Tako da, najveće iseljavanje koje sam ja zapamtio, to je bilo to iseljavanje. Od 1955. godine, pa ne znam, 56. jedna grupica iz Sjenice je otišla, iz jednog sela Boguti, to je Vapa, tu je iseljavanje stalo. Što se Turske tiče. Nimalo radi nekih svojih zlih namera, jer su to uglavnom čestiti ljudi bili. Čestiti ljudi bili koji su, što kažu, nije znao ni gdje je sud, ni gdje je policija i tako da. Tako da ti ljudi nisu imali razloga da idu ni praktično ni zbog vlasti, ni zbog svojih nekih džumbusa. Inače, ove je natjeralo čisto ekonomska situacija, ima 7-8 sinova, nema tu gdje i on ide i tako da. Neko priča ovako, neko da je bio pritisak i tako, nikada nije ovdje neki pritisak. Bilo je malo za oružje, naš, dvostruko. Kad se uzima oružje, njima pane nomi dođu, mene i moje družine, i uzmu ovdje muslimanima oružje i tako malo izuzdaraju i tako. A inače da smo mi ljudi pričali, smo imali neki pritisak, da selimo nismo. A evo kako, ovdje su ljudi živeli, radija nacija, prezimena i mi Srbi ovdje nikada nismo imali neki incident. Bolje smo živjeli, imaju Paunovići, tu imaju Zornić, imaju drugi prezimena i mi smo tu ne živjeli sa njima i nikad nismo imali neki incident. Bili su ovdje ratovi, kad je rat, na primjer, kad su oni u manjini, te rat bila vojska mobilisana, muslimanska i tako, one policija bila i tako kad je bio rat. I mi smo njih čuvali. Kad je nama tjesno, dođu oni bili četnici, bili tako Draževci, oni su nas čuvali, a poslije čuvamo mi njih. Tako da niko nikada nije nastradao. I oni su, narod je voljao da ide za Tursku, misli tamo je zlatno. Nema zlatno niđe. Mora da se radi, pa da bide zlatno. A inače tebe neko da daje moći za Ameriku, dodeš Amerika i država, računamo sad ovako da je svjetska sila po ekonomiji i Nemačka i to. Ali tamo mora da se radi i Boga mi, ko nije izdržljiv, ko nije snažan, ne mora da izdrži godinu dana, dvije, ide u penziju, razboli se i tako dalje. Te inače mi nismo nikad ovdje imali neki pritisak,
Mi smo dobrovoljno selili, kad odobri Srbija ugovor sa Turskom, može ideš za Tursku, kad ne odobri, čekaš pa kad dođe na njo. Pa ja sam bio u Skupštini opštine dugo godina, mislim da sam bio jedan od načelnika sekretarijata za narodnu odbranu u bivšoj Jugoslaviji, odnosno Srbiji, najviše preko 20 godina. I sad kao starešina tog organa, svakako ja sam vodio beležnicu svakog dolaska stranaka kod mene. I beležio sam te koji su hteli da sele za Tursku. I pitao i razloge zbog čega se seli. Eto ti. I ostalo mi u sećanju njih trojicu sam razgovarao. Trojicu koji su selili, trojicu ovija muslimana i jednog Srbina koji je se iz Buđeva teo da seli za Kraljevo. I on je došao kod mene. I pitao sam toga jednog blizu Senice, zvao se Glogić Ahmed, što se seliš? Kaže, dobio sam vasiku, imam očinu sestru u Turskoj i dobio sam vasiku i čudijem. Pa čekaj, ti rekao, lijepo živiš tu na periferiji grada Nove Dare, Sjenice, lijepo živiš, sve to. Pa, kaže, iskreno kažem, lijepo živim, ali se plašim ti ja prevrata i to ko što ono bilo ranije, 41. po ovamo. I kaže on mene, sećaš li se, kaže, 41. godine, bio četvrtak, kad Bosanci ulaze čelo u Sjenicu začelja na goveđa, to je 15 km, i nosu neke ruke, neke torbe iz beglice, i kada iskreno vam kažem, Ahmete, strah me da posle Tita, kad umre Tito, da ne bude ponovo ovde nešto u ovoj Jugoslaviji i da, kaže, makne ovu djecu i oseli. Drugi je došao, priča mi, i sad ja ga pitam, što se liš, koliko ti imaš tamo? Pa imam, kaže, svastiku. Pa čeka, ali imaš više u Turskoj ili ovde? Pa imam više ovde. Pa zbog čega se liš u Turskoj, ali nemaš nikog samo svastiku? A ovaj imaš tu rodbinu. Ja ne znam, zbog čega razlog. Pa kaže, čuje, nemoj da se liš, nego ti idi pa vidi, u Turskoj ti idi pa vidi kako je tamo, pa ako ti se svide, dođi i seli se. I ono, ti ide, i na konak je kod jednog tunece ničanjina i on ga pita, kaže, što si došao tako i tako? Kaže, pazi dobro, tebe će ovi komšije dočekati na ručkove, na večere, sve dobro, ali razmisli dobro gdje ćeš da živiš. Eto to. I on razmislio, dođe 15 dana, vrati se i neće se seli. Ostane da se ne seli. E, to je moj stil, sam mu ja rekao da otide. Da vidi i da se vrati, i on se vratio i nije oselio. Jeste, Hodžić Maju. A ovaj, zvao se Jevđen Popadić iz Buđeva, jedan dobro domaćinstvo. I on me zvao Dijete, tako me voleo, znao mog dedu. I došao, rekao, čeka Jevđene kućiće, pa mi Livo je rekao, radi ovde u fabriku. Kaže, znate šta, Ahmete, hoću da maknu ovu decu, seća se na drugi maj kad popališe nam na selo i da ne bi one učiteljice, kaže, znala je nemački i Nemci, prenijela Nemcima, kaže, šteli su da nas pobiju. A i opet je ubijeno oko 30-40 ljudi. I to i hoću, kaže, da se lijem da maknu ovu, kaže, decu za Kraljevo. Eto, tako ti je to, ti je slučaja bilo. Jeste. Taj Mumin Gicić bio odavde iz Žabrena. On je došao, kad je to da se li, on je bio godište, bio bi mi oca, što kažem, 12. I ja njemu kažem što to, kaže, i sad se on žali mene da ga je vode tukla policija u Dugoj Poljani. I konkretno pričao za neki to. Hoću se li. I oseli. E sad, ti su se seli za Tursku, počeli su povremeno da se vraćaju.
i mi izaberemo komisiju za povratak ti, da li su dobri da se povrati ili ne. I u tu komisiju meni izaberu za predsednika još 4 člana. Jednog dana sedim u kancelariju, kad ta mumin na vrata moje kancelarije. E nije. Kad je zaleto, pa kad je vrisnio plakat i bih, aman, šta je bre mumin? Aman, Ahmete, došao sam, šta je? Čuo sam da si ti predsednik komisije, te molim te da mi pomožeš da se vratim. I ja mu pomognem stvarno, on se vrati, posle žive u Novom Pazaru. Za Tursku se iselio ovako treće koleno moga oca, što je krvna veza sa nama. Iselili su se odavde jedna moja ona i rođaka, a ovo me je strina. Zornić Fata sa troje dece, udovica. Iselila se je porodica Bajra Tarića sa pet sinova. U Skoplje, pa posle za Tursku. Iselili su se Zornić Tahir, Zornić Ibrahim, tu je bilo pet braća, tu je opet bilo ovo o čemu govorim, mali posjed i tako da. Njih pet braća otišlo je, dva su ostala u Makedoniji, tri su otišla u Turskoj. Iz Hladnice su se, iz Ursula se iselila porodica, ja mislim jedno dve porodice Baždara, sa možda 10-15 članova. Iz Sugubina, možda i najmanje, jedan Kurtović, onda drugi Kurtović Vebo koji imao sedam sinova. I on je uselio. Ja imam samo sestru od tetke u Istanbulu. Bio sam 6 dana na jednoj ekskurziji. Nisam privatno nigde spavao. Spavao sam u hotelu iz nekih drugih razloga. A inače sam se zadesio u jednoj kući, ja mislim Melezovi se zove, to je bilo 78. godine. Iskreno rečeno, ja ne znam, neko se hvali, neko je tako. Kod njih se posle stvari popravile kad su ta deca stasala pa mogla da idu za Švajcarsku, da idu za Nemačku i tako dalje. Ali, osvanuo sam na sjelo u jednoj kući kod tog Elezovića, dečica tako mala, ne znam, 7 do 16 godina, imaš 500 deca. Eto, nek bude tako, ta neki radnik. Ta deca su otišla, da izvinem, pričam otvoreno, na spavanje. Izutra, kad smo mi ustali, ta dječica sva trči, juri. Kažem, pitam ja ovog šofera koji je rođak ovim, šta rade ova deca? Kaže, nosite, šta rade, bre, to sve radi. Gde reko radi, bre? Ono češlja pamukov, ono. Taj čovek je počeo kuću. 55. osme, koje reče, ta kuća je samo bila pokrivena. Tamo oni kažu one katove, napravio kuću od 7 katova, od 5 katova tamo. Pa ne znam tu kuću da nije opremila Švajcarska i Francuska, odnosno Nemačka, pitam se kada. Ona je bila omaktana samo jedan sprat. Ja sam se samo zgrozio, nisam nikad ni komentarisao dalje, ali jedan mukotrpan život. Verujte, ja tu sliku ne mogu da zaboravim. Tako sam ja to vidio. Ali, na drugoj strani, nisam tamo bio, čuo sam od jednog drugog šofera, baš za to Kurtovića, koji je otišao sa 6, koliko sinova, ne znam, da je on, ta deca kad su stasala, ona su išla u Nemačku, oni sad imaju svoje zlatare i tako dalje, i tako dalje. Ali sam vidio ovakvu, ovu sam situaciju vidio svojim očima. Jer to ja tamo nisam ni vidio. Tako da, obično kako se ko snašao, taj ja znam. Ali, kažem, ali nije ovo jedinstven slučaj, ovo što sam ja vidio. Jer kaže meni,
ajde te vode, povedem kod moje sestre i tako da, nemoj da me vodiš. Tako je to bilo tada, ja. Tada. Pa tamo kad su oni otišli, nije imalo radnika dosta. I Turska je bila siromaša zemlja ranije. Tija godina, jača je bila Jugoslavija. I oni su posle, radila su djece od 12 godina mogla da radu i tako radi ženska 35 godina, muškarci 40 radnog staža, tako da su oni rano išli u penzije. Te penzije su iskoristili maksimum. Ja nisam išao u Tursku. Oni su me zvali tako dalje, mi nisam išao. Duga je to priča, neću da vam sad pričam. Malo kad se oni otišli za Tursku, bili moj otac nije, i tako mi smo bili imućni, imali smo veliku stoku, mogli smo da kupimo ovde njihov deo zemlje, znaš, i kuće i to. Tako braća kad se pokolebaju, svak gledala sebe i nisu dali mome ocu da to uzme i tako mi dali gotove pare, dali su nekim bez para i dan danas im imaju dužni. Te tako ja nisam čuo da odem za Tursku. Imam tamo sestriće, živo dobro i sestru i tetkiće i amidže i tako nisam išao. Jesena dolazili ovde, dognuli kombig da mi ovaj, ima tu neka američka firma u Bursu što pravi proteze. I nije došlo 5-6 toro sa kombijem da me vodu tamo da mi na mestu ovaj proteze. Ja sam malo razmislio i tako rekao neću i tako da nisam išao, a išao sam za Beograd. Ona Radomira Putnika broj 7. Išao sam tu, imam okularni centar tu za ove invalide, te sam namestio ovu protezu. Iskreno rečeno, ovaj deo kladnice i uvek je zebao od naleta bilo koga, bilo koga. Kad je se sve ovako spustilo, opet nekako jezik, običaji, šta znam, opet neko poverenje imao najviše u Srbiji, iskreno. Posebno ako su vlasti bile. Tada smo mi govorili o bratstvu i jedinstvu, ne znam, ovom, onom, onda niko nije ni razmišljao da ide. 1968. godine, ja sam počeo da radim tu, kao stipendista sam bio, ja sam zatekao negde oko 90 učenika, nas petoro je bio. 68. godine, 1. septembra. Šta se dešava dalje? Ovo je bila mešovita sredina sa malim brojem ova srpskog stanovništva. Odnosi su uvek bili na nivou. Ja sam čak bio i partijski čovjek i uvek mirno spava. Čak i danas je to tako. Mi smo Zornići, ima nas i ovih i oni pomalo se i rodbinski zvamo. Imam neke dokaze za poreklo da smo odavde, da smo odavde i tako dalje. Ono što sam ponosan na kladnicu celu, kompletno, jer ja sam je doslovno poznavao. Nema kuće u koju nisam ušao, bilo kao učitelj, bio, ne znam, bo aktivista i tako dalje. Moram da kažem do dana današnje da su naši odnosi bili izuzetno primjeri. Nikad se eksces nije zapamtio na toj relaciji. Sa velikim apetitom od 68. godine do dana. Mirio sam mnoge muslimane, oko medija, ali Srbina i muslimana nikad. Mi smo došli, kako je se prenosilo, s koljena na koljeno, stari naši došli su iz Bileće. To je Sava Zorna i Petar Zorna, oni su došli iz Crne Gore. I onda isto tako su napravili neki, da li ubistvo, da li ne znam šta, i došli su ovde. I tad je bila ovde, vladala je Turska. I onda jedan je morao da bide, Sava nije htio da primi veru ovu muslimansku, a Petar je primio. Tako da mi sad imamo ovde Zornić, evo i tu nema jedno 2 km, tu je, oni su od toga Sava Zorne, a Petar ima, rođaci su mu u Kladnicu i u Ponoraz, te tako da su odrođena dva brata Zornić i muslimani i Srbi. I ovde su došli, jedan je došao stari čovek i tako bio je valjda napravio neki maler tamo i onda je pobegao ovde. I tako ovde došao je Ursule i moj neko kantarče, pa je merio.
i tako oženio se posle ovde i po tome kantarčetu, tad nije imao kantara, nije ništa u kantarče ko on obično sad ima i mi se zovemo Baždarenje, po njemu smo dobili ime Baždari ovde, te tako ovde imalo 50 kuća Baždara ovde Ursule. A Ursula se zove, na turski zove se Medved Ursus i onda imalo mnogo medveda, bile velike šume. I tako da se Ursule zove Ursule po medvedu. Mislim da je ovaj rahmetli Ejup Mušović, za kog ste vi sigurno čuli, on je doktorirao na knjizi etnološki procesi u Sandžaku. I on je pokušao kao prvenac, mislim da je trebalo mu biti zahvalna i Srbija i svi, sve nacije u njemu, otvorio je jedan ventil, ovaj, on je i muzej otvorio i tako dalje, ja sam bio i njegov saradnik jedno vreme. On je prve ovako dokaze izvodio vezano za nas Zornići. On je tamo rekao ovaj, da ja ne ulazim u to, jedni smo došli iz Crne Gore, drugi smo došli iz Užica, treći smo došli tamo. Ono što se do danas zna, za nas vlada jedno, iskreno da vam kažem, još uvek nepotvrđeno ovaj, mišljenje, jedan nepotvrđeni stav, da mi, možda praded moj i praded onog rada Zornice tamo, koji je moj iskreni prijatelj i tako, da potičemo iz Ivanjice. To je najsvežiji jedan dodatak, da li će to neko obara, da li će poklapa, to ja ne znam, to ja u to ne dolazim. Da smo mi, ovaj, praktično da su bila tri brata. I dva su došla ovde, taj naš Zornić, sad ja neću da ulazim u nešto što ne mogu da objasnim. Jer za mene je još nekako na kantaru. Ko je islamiziran, ko ne znam, krštavan i tako dalje. Da ne ulazim ja u stari Slovena, pa kako se to vrzmalo. Ali da je došao jedan Zornić, taj Sava Zornić, i onda je imao valjda dva sina, jedan je ostao tu, jedan je otišao u Ursula. Tu je donošao. A taj treći je ostao u lukama kod Ivanjice. Da potkrepim ovo, ne samo što imam Zornića tu, nego imam Zornića i ovaj, lične prijatelje moje u lukama kod Ivanjice. Ja dalje neću da ulazim. Onaj ko bude ulazio, on neka brani neke druge rabotice, šta znam ja.